Hvala, gospođo predsednice. Aktuelizuje se potreba osnivanja anketnog odbora radi utvrđivanja činjenice i sagledavanja stanja u kome se nalazi Beograd na vodi. Naime, pre nekih desetak dana dva radnika, dva mlada čoveka pala su sa visine od 60 metara i naravno izgubila život. Inspekcija rada nije ušla na ovaj objekat. Ne znamo zašto. Ministar za socijalna pitanja je ovde rekao da je firma rekla sve, a inspekcija rada firmi veruje na reč. Dakle, da li smo došli do toga da je zaista Beograd na vodi ekstrateritorijalan u Srbiji, u Beogradu i da tamo naša srpska inspekcija rada ne može da uđe, da snimi stanje i da vidi o čemu se tu radilo. Naime, još od 2015. godine, od aprila meseca, kada je usvojen lex specialis koji je Beograd na vodi učinio republičkim projektom, koji je označio Beograd na vodi kao projekat od posebnog državnog, odnosno republičkog značaja, iako ne znam zašto bi to bilo od posebnog značaja, jer tu se radi samo o stambenim zgradama i o šoping molovima, ni o kakvim rudnicima, aerodromima ili nekoj specijalnoj industriji. Mi dalje ne znamo ko je tu investitor, koja poslovna banka garantuje uspešnu realizaciju projekta. Studiju izvodljivosti niko nije video, kao ni celokupan projekat, a on bi trebalo da bude dostupan javnosti s obzirom na to da se radi o projektu od posebnog državnog značaja. Stručna javnost koja je od samog početka bila protiv projekta je protiv tog projekta i danas. Kakve su posledice? Posledice su ne samo da je polupan deo Beograda Savamala i da je tu jedan čovek posledično izgubio život posle u bolnici, izmešten je železnički saobraćaj, železnička stanica se izmestila u Topčider ili ne znam gde sve nisu nikle sitne stanice, preti se i rušenjem mosta, preuzet je hotel Bristol koji je pod zaštitom spomenika kulture u Srbiji. Iz tog istog hotela su iseljene nasilno porodice vojnih lica koje su tu našle svoj novi dom, svoj smeštaj. Vreme. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko, te konstatujem nije prihvaćen.